svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Ja sam Petar Games TV i vi gledate prvu epizodu Agar i ja. Tako da možemo početi. Ime, ajde vidimo. Petar Games TV, može, ajde. Skin neki da vidim, a nemam para, nema veze. Ajde. Idemo. Opa, a ne, pojel me ovaj vanzemaljac, beži bre. I znači ova epizoda će malo traje kratko, možda oko 5 minuta, bar se tako nadam, zato što epizode mi tako i uobičajno i traju i da, znači najavljujem joj, znači možda, nisam siguran, kao što sam rekao, vlog i one epizode, znači najverovatnije sutra ide Ice Bucket Challenge i ono što sam vam rekao za slikanje, što slikam youtubera, to ću odraditi naravno i prvi mi je napisao Gornex HD i pozdrav za njega. Da, to ću odraditi pa ću odraditi. Ko još youtuber hoće, možda se javi u komentar i nacrtat ću ga, naravno. I mislim da krenemo neki novi serijal što se tiče ovih Android uređaja. Pišite mi dole koje igrice da snimam, sem FIFA i Minecrafta, samo to ne mogu snimam. I dobro, ajde sad ćemo da odigramo još jednu partiju, još ovu pa će bude kraj epizode. Znači, ako hoćete možda, evo ga, kraj epizode, sad ću da, znači, ako hoćete, napišite mi dole u komentar, ako ste iz Manasskog Novog Sela, možemo zajedno i da snimamo neke klipove. I to bi bilo to što se tiče ovoga videa, nadam se da se vidimo nakon narednog videa.